Mi smo naime pozvani na festivalu u Portugaliji, u Lisabonu, to je CIOF stoji iza tog festivala, ima 12 zemalja učesnica, mi smo 13. zemlja, tako da nikako ne može da se kaže da je samo ekskurzija. Naravno, nadamo se da će sve biti lepo i da će sve proteći u najboljem redu. Put je dugačak, imamo nekih 3.500 km puta do Lisabona. Dva dana ćemo prespavati faktički u autobusu, odnosno dva dana i dve noći ćemo biti u autobusu, onda ćemo stati, ne znam, u Barceloni, tamo ćemo prespavati u hostelu, u zavisnosti od toga da li ćemo imati uopšte vremena da zbog uslova puta, naravno, ne znamo kako će se sve odvijeti, ali smo planirali, znači, na tamo zadržavanje u Veneciji, 9 sati zbog stajanja autobusa, zbog odmora koji moraju da imaju vozači. Kažem, posle toga je spavanje u Barceloni, s tim što iz Barcelone moramo krenuti u 3 sata noću, kako bismo negde oko 16-17 sati 11. stigli u Lisabon. U Lisabonu ćemo biti od 11. do 17. septembra, posle toga se vraćamo za Pirot, tamo usput ćemo biti u Madridu i posle ćemo vidjeti u zavisnosti od toga kada autobus mora biti slobodan, gde ćemo stati. Nadam se da će to biti negde možda Nica, Monte Carlo, ali kažem, vidjet ćemo da se ne desi negde da moramo negde usput da stanemo, tako da moramo to da isplaniramo kako treba. Ali kažem, u svakom slučaju, drago nam je da mi predstavimo Srbiju, mi ćemo predstavljati, znači, i Srbiju i Pirot, tako da možda je lepo putovanje, ali nije samo ekskursija. Spojili ste i lepo i korisno. Biće prilike da svi putnici nešto i vide usput, a naravno da predstave i svoju državu i svoj grad, je li tako? Svakako, znači, pa to nam je svakako i cilj. Znači, pre svega, mi nismo, za razliku od nekih drugih, znači, mi zaista nismo turistička agencija, mi organizujemo pre svega sredstvima doma kulture. Momci deo ide će pre svega, odnosno, platit će samo taj deo kad je hostel u pitanju, put se plaća iz budžeta doma kulture, odnosno grada Pirota, tako da, da kažem, znači, predstavit ćemo Pirot, nadam se, naravno, u najboljem svetlu. Pretpostavljam da ćemo steći neke prijatelje među učesnicima i nadamo se da ćemo naći neki od ansambala koji će naravno i godine daći u Pirotu.